Mašina služi čoveku sve do kritičnog momenta kada slabog čoveka može da pretvori u mašinu. Jesmo li se našli u novoj vrsti ropstva? Pogledajte u prilogu kolega iz naučne redakcije RTS-a. U poslednjih mesec dana obavio sam 340 poziva. Na različitim mrežama poslao sam preko 200 poruka. Da ne pričam o tome koliko sam sati ukupno proveo na internetu. Za to vreme mogao sam da pročitam knjigu, vozim bicikl, pogledam pozorišnu predstavu. Mi ljudi volimo da nešto što je samo program, samo mašina, zapravo samo algoritam, da optužujemo za osobine kojima u stvari mi pridajemo. I onda je zapravo velika povika na internetu u smislu da je internet kriv, da su oni koji stoje iza kao krojači ili konceptualni nosioci interneta krivi za način na koji ga mi koristimo. Ovo je besmisleno dok ne počnemo da razumevamo da smo mi ti koji kormilare svojom komunikacijom, način na koji se postavljamo u tom bogatom komunikacionom svetu, mi smo odgovorni za ono u stvari što internet radi. Svako od nas kao individua. Robujemo li pritom i statusnim simbolima, telefonu najnovije generacije i najmodernijih performansi, na primer? U psihološkom smislu telo vam je self. To je psihički stav prema sebi. I on često uključuje i statusne stvari. Ja nisam ja ako nemam vrhunske patike ili ne osjećam se sasvim dobro ako nisam bila na mestu na kome su svi bili, oni će o tome pričati, ili nemam vrhunsku tehnologiju i sad uz pomoć te tehnologije ja ne mogu da budem in, ne mogu da budem deo statusne grupe. To je tržišni deo. I sad od tog tržišnog dela razumno je odvojiti onaj funkcionalni, to jest mašina služi meni. Ne ja mašin. Čovek razvija tehnologiju, ali i ona ga menja. Delovanje je uzajamno. Kako čovek razvije mašinu, tako mašina dalje razvije set ljudi koji je koriste. I to je, po meni, možda najveće obeležje naše civilizacije. To uspostavljanje specifične interakcije između čoveka i mašine naprave ili veštačke inteligencije. Veštačka inteligencija je prirodna inteligencija, samo pretočena u jedan drugi oblik ispoljavanja. Ta prirodna inteligencija će da utiče i na ovu našu materijalnu i taj odnos je uzajaman. Valjda se razvijamo, nadamo se tome. Pametni telefon nam želi dobro jutro i laku noć, ili mi njemu, sve jedno. Neka istraživanja kažu da prosečno stotinak puta dnevno pogledamo u njega. Današnji život nezamisliv je bez tehnologije, ali je neophodno pronaći pravu meru.